Voditelj Milan Milošević je posle nešto manje od godinu dana rešio da se vrati na televiziju Pink, a ova vest je došla samo nekoliko dana pošto je otkaz na toj televiziji dala Dušica Jakovljević. Portal Srbija danas odlučuje da kontaktira njihovog kolegu Darka Tanasijevića koji je kratko prokomentarisao povratak Milana Miloševića na Pink. Nisam to video još uvek, nisam obavešten, odluke donose isključivo čelni ljudi Pink, ja sam tu da podržim i poštujem. Što se mene tiče, kogo došao, dobrodošao. Najvažnije je da svi na Pinku radimo u službi gledalaca i da oni treba da budu zadovoljni, da uživaju u programu na kojem vredno radimo zarad njih. Siguran sam da će u nastavku Elite svi i dalje biti prikovani za male ekrane, a svi mi, ceo tim, tu smo da damo svoj maksimum i tako će i biti, rekao je Darko. Na pitanje da li zna ko će zauzeti voditeljsku poziciju Dušice Jakovljević i da li će to možda biti Milan Milošević, Darko je poručio. Još uvijek nisam siguran u to da li će i do kakvih promjena doći u preraspodeli emisija, neka to bude iznenađenje i za gledaoce, vrlo brzo će saznati. Svakako, ja sam neko ko može da se prilagodi i radi baš sve u Eliti, tako da sam spreman da odgovorim na bilo koji zahtev čelnih ljudi Pinka.